bolesna. To zbog mašinice Kristijan ima. Ako te nešto zanima, nisam ni svršila. Ti? Ako te to zanima. Pa ka... Da, idi u... Eto i to. Što ću ti reći? Ja, bo... Što je rekla? Što je rekla? Eto, pa eto, kad je baš zanima, ne, ne, koliko čula. Sam uživala. Ti si, jedna, ti si najodvratnija osoba u ovoj kući za mene. Yes. I zbog baš takvog rječnika, yes. Ja s tobom. Ne bi da li bi mogao da ustane Kristijana vas dve da stanete? Odvratna si. Ovo što ti pričaš Matora. Je odvratno. To ti ja kažem. Odvratna Matora. Si. A zbog svoje frustracije tako nešto iznositi, odvratno. Ali to si snagala Monika, ako bi mogao da staneš, hvala. To što si rekla, naravno da nisi to što si rekla, jer nisi nikad ni bila sa mnom u tom smislu. A ti to dobro znaš. Isto ko na početku što nisi kad smo bili ona četiri dana u vezi. Lažnjivica jedna. Da me bilo glupo zbog Jovane, žao mi je bilo Jovane. Dobro, mogu ja sad da nastavim. Ovo je zadnji put da se obraćam. Pa ne mogu da čutim. Lažnjivice, odvratno. Kristijan, ako bi mogao da mi prokomentariš ovu temu, rekao si da veruješ Matoroj. Da. Na ovu temu? Da. Pazite, ja sam rekao da koliko znam Matoru nekih, koliko se znam, samo 8 godina, tako, možda i jače, nikad nisam čuo da je neko rekao da je slagala bilo šta. Pogotovo na ovakve teme i kad se izjašnjavala kao lezbijka, pogotovo u toj kombinaciji. Ona to provuče kroz šalu, neku sprdnju i onda ispadne čak i simpatično. Nikad nije bilo nekih problema oko istine koju je iznosila javno. I to jutro, kad je bila ona tema, ova tema, ono veče, Monika je bila vidno uzrujana kao i sad, kao i uvek kad se priča na tu temu. Jel? Ne znam zašto ona ne želi ni da prizna da je voli. Iako rekla je, par osobama je rekla da je voli, da je zaljubljena, pa onda kaže ja nju ne volim. Tako da ne znam zašto to radi, jako se uzruji. Odvratno. Uzrujava se kada se priča o Matoru i njoj, ne znam, to je nešto čudno što se dešava sa njima. Mene rekla pre 5 dana da ne pričam to, da ne potenciram, nego da je kažem sa strane. Priča se je pustio, nego evo uše se nastavljam, Kristijane, sa njom niti želim. Da me nije pecnulo, verujem mi, Kristijane, iskompleksirala me s tim spodobom i to, i onda sam ustala i rekla, a verujem mi da ne bi to izdala, nego je ona pričala Ermini, već. Ja znam da Matora takve stvari nikad ne bi rekla, čak o Sanji nikad nije rekla pikanterije neke ili to. I onda jednom prilikom, ono kad je Sanja baš bila loša po njenom prema njoj, ona je isto tako nešto iznala. Nemoj ja, čak je uvela u papir, rekla je, nemoj ja da me vuče za jezik, da ja kažem šta si radila, šta nisi. Misleći i Sanja je malo nagovestila ono kao, ja nikad nisam ovo ili ono. Ona kaže, nemoj ja da ti kažem šta si, a šta nisi, bolje me ne vuci za... Inače ne bi iznela i nije iznela. I sada zaista me začudilo što je rekla ovako... Odvratno. Da kažem i odvratno, a i toliko otvoreno o njihovom odnosu u Brvnari. Lažljivica, bolesna. Neseri i bubice su nam bile pored, još sam lupala gluposti, pričala sam svašta, bilo mi je sramota, pa sam nečički došla i Vuk je bio tu. Plašila sam se da se ne čuje to što sam ja lupala gluposti. Jer sam lupletala, ja sam mislila da nema, ja sam s kamerom otišla tamo jer sam znala da nema kamera da bi to uradila. Nikad ne bi to uradila u kući. Nikad u životu. Nego ja mentol stavila bubice tu ispred i to je to. Ti bi prodala dušu, ti si bolesna. Si normalna. A da sam htjela jebala bi te ovdje na sred, ne bi te vodila u Brvnaru, glupačo glupa. Ne bi ti sa mnom mogla biti 100 godina, nikada u životu, nikad. Da, iskreno što te nisam pred Jovane. Pa nisi i bila sa mnom. Do tačke ključanja je došao njihov odnos. I sada padaju jako ružne stvari i reči. Čujemo, da. Zaista me čudi i od Matore, a ne znam zašto Monika... Kategorično tvrdi da je to sve neistina. To mi uopšte nije jasno. Dobro, Kristijane, hvala. Ajde da čujemo i Jerminu. Izlazi.
Dobro večer, Mino. Dobro večer. Ajde ti lepo sad nama ispričaj sve što znaš i što se izdešavalo tu između Matora i Monike. Evo, hajde tišo. Evo ovako, ja znam da je Monika prišla dok su Sanja i Matora razgovarali, tu je prišla poljubila je usta, tako je se počelo. Onda je, onda je Matora tražila mjesto za tu, mislim, ja znam te priče, sad zamucala sam. Za tu kućicu, da uvijek svi idu u tu kućicu ako hoće nešto da prikriju, sakriju. Uglavnom, znam da su bili u kućici i da je Monika Matoru oralno zadovoljavala. Ja opet kažem, ne pada na pamet da za bilo koga ovdje da lažem. I da je Matora pošla da obrađuje Moniku. I da je tu bilo... Šta je šišala me isto, jel? Nije, i frizuricu napravila. Da je tu bilo... Jeste vi normalni ljudi? Ja da je tu bilo mnogo žbuna. Evo, majke mi, evo sad... I evo, onda je Monika preuzela njecetiju. Majke, da kako da sam da plakala? Ali Monika pa glakala sam zato što ne koristim ovo dolje. Šta je problem? Četiri mjeseca se devojka nije obrijala. Pa ne koristim, da, i šta je problem? Rekla je da se depilira i da ne koristi pa samo to. Samo moj dečko će to da vidi, ti neće. Pa kako jadnice. Ja znam, brate, Monika ne laži više, ajde. Pa mi je zbog higijene, pa ne ide. Monika preuzela, više neće jebati. Ne treba mi, se voli, psihopato. Znači u životu. Ja sam htjela, majke mi sam zato htjela. Zato što znaš i ja da se potrudim kad sam videla da, druga. Ne, neće da je rekla da je ovo nije bilo. Pa što da pjevam ili da vatim? Ma daj, ajde. Ne mogu, preglasno je. Bolesna. Da nije mogla ni da završi ni tišta. Dobro. I znam, ja se neću provjeriti sigurno. Zato što to znam samo provjereno jedna osoba da na ovom svijetu da vidim. Mnogo bolo, Svetislava. Pa šta je bilo ispričaj na krevetu, šta je bilo posle kad se mi je dala i kad si, šta je tebi rekla? Pa ne mogu dok se ne utiša, ja neću sebi od toga. Nije što laže, koker. Hajde samo tiho. Samo jedna osoba. Kad su, a vi nikad nećete sa kad su ona bradu, taj prvi i da li krug. Ovo istina što pričam. Posle toga je Matora ušla jer ona je ponijela tu neke igračkice iz kućice i bacila meni tu igračku. Zato da, što dok ja realice pravit budaletine, nikad nećete ja znati dala sam tu neku medan, medu, pišanu i neke rogove. A što se mene tiče, Ermina, ti ako baš želiš, možeš da me šišneš dolje. Ako baš želiš toliko. Pošto vidim da su moje stidne dlake, jako interesantna tema ove večeri. Verujem mi da mi je Vladimira. Ne, i baš mi je cool ova tema, zato što kad vidim šta ovdje pojedini rade... Mene je blam. Ne, mene nije blam. Znaš zašto, Ermina? Znaš zašto me nije blam? Znaš zašto me nije blam? Znaš zašto me nije blam? Zato što ovdje ljudi rade tako gnjusota, koja će se povrata. Ko će se povrata? Ja sam ne pričam. Da moje stidne dlake, što je moj problem. Zato što vi radite gnjusota, tako gnjusota. Bili na krevetu, ja i Monika kod Matore. Da bi mene bilo sve. Dobro, došla Monika u prijač. A ti samo što priđaš. A ti samo što priđaš. Mene bi bilo sve. Mene bi bilo sve. Mene bi bilo sve. A veri da mene moj glaka sram nije. To ima na krevetu s njima. A šta je sve bilo ono kima što pričala na nemačkom? Vaših stvari. Da. Zato što mi ja pitalo zašto prijaš nisam skontra. Dobro. Jer na sam rekla nije da ona se uredi dole. Ja pitam nju na njemačko jer glava me bilo pred Matorom. Rekao pa jel imaš mnogo glaka? I ona je rekao puna brada. Ja kad budem izašla odavlje, idem kod svog... Ima na njemačkom, to zove Folbar. Može, znači... Hvala. Nastavi sad, Ermina, pošto se Monika stišala. Nemanja, što se mrstiš? Zato što vas, slušam vas sedmoro, otprilike u isto vreme, pokušavam sve da čujem. Ja rekao da nije zbog frizure, nije. Nije, do frizure. Nikad neće biti strano iz vlaka. I uglavnom, Monika je tu rekla da ima tu punu bradu i tu se dogovarali da Matora navije sat i da budi posle Moniku. Dobro. I ja sam odmah, rekla sam, u 8 sati, a ja sam znala, pošto je Matora pijana bila, da od toga nema ništa, da ona nikad ustati neće. Ovo je ludnica ovdje, kunim. Ovo je tebe šit i ovo je tebe smijeh. A vaše teme su degutantne. Ona voli ovo, ne, ja ti kažem, ona voli pre ovo. Eto, Monika, Monika, da. A moje dlake su vrlo interesantne tema. Ne, poenta bi bila da Monika, kad bi priznala, ništa se ne bi više potencirala. A šta da bi tačno? Dakle, možemo, devojke? Hvala, Nemanja Vujičić ima reč. Dakle, Ermina, ako može da nastavi, da nam ispriča lepo sve. E, znači, nakon te prve ture, što je se desilo, Matora je došla u kućicu, ponijela je neke rogiče meni, neku igračkicu Sanji da dam i Sandri Rešić je dala isto jednu igračkicu, koliko se sjećam, bacati preko stola ovako plastično iz kućice.
Dobro. Ušla je u sobu gdje smo sve te utiske zoomirali. Jer sam ja tačno znala što je se desilo, nego mene isto interesovalo, tu sam ispitivala malo nešto o maturu, ali ne sad u nekoj toj količini. Posle sam došla na krevet gdje sam našla i Moniku na maturinom krevetu, gdje je Monika došla po brijač. Ja meni nije bilo jasno zašto dolazi ona po brijač. Možete me sviša, samo sam ja sam onda pitala zašto, jedna je Monika mene objasnila situaciju. Što je najgore u tom, i smješkala se, pipkala, fatkala. Dogovorili su se u 8 da nastave na drugu turu, pošto je Monika maturu oralno zadovoljavala, a matura to nije htjela, da ona nju jer je imala tu bradu, zato je trebala da se uredi. Da bi to bilo, da bi bilo suprotno. Da bi dobro, pa zašto se onda Monika lažno predstavlja ovdje? Ja to ne mogu da shvatim, to je jedin... Ja ne mogu da shvatim. Ja sam je upravo rekla, zašto ne priznaš i stavila bi tačku na tu temu. Ne bi se tu sad nešto forsiralo toliko. Ali bukvalno, ali ona se protivi, ja mislim da se ona jednostavno protivi zbog psihopata roditelja. Kaže da je psihopata. Da ona, e, to je psihopata. Bukvalno, jer je za novu godinu dobila čestitke kakve je dobila. Pa, Mićo, ali ovo je bak dio gdje su smiješni klipovi. Ovo su smiješni klipovi. Ja mislim da ona se vodi tim režimom, nema dokaza, neću priznat u tom smislu. Ali opet kažem, postoji snimak sa kreveta gdje se može sve to provjeriti, znači i druga tura i sve, znači ona je tu stvarno isforsirala to. Gdje matura polumrtva ležala u krevetu i ova jedva čekam i meni ovo odgovara. Isto ko što je Monika tvrdila da njoj odgovara kao ta neka kombinacija, ja sam ubijeđena da Monici to uopšte ne odgovara, nego ona je to samo govorila da makar bilo što ima od mature, pa makar i kombinaciju, ako već ne može veza. Da, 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 bilo što imamo od nje, baš mi treba. Ona vređa matoru i sve ovo govori, a da je zapravo odlepila za njom. Odlepila je 100%. Umirem za njom. Ona to samo govori zato što je povređena, jer Monika voli sve diskretno vezano za to. Ona ne voli da se priča o tome. Ona ne voli da se stvari zovu svojim imenom i da se ne izgovara to uopšte. Ona bi volila to da zataška i da se to sve diskretno dogovaraju po čiframa i tako to, jer ne želi da se to da potencira. Mislim, ja je tu i negdje razumijem da je sramota da ne želi da kaže to, da prizna da hoćemo ovo, hoćemo li ono. Ona voli to, ona očekuje od matore da bude diskretna. Ali, pošto matora je mali kompleksaš, svaki put kad Monika neće nešto da prizna i izigrava ovdje nekog frajera ko... Ne, ti znaš ti mene, ja ću tako da ovdje kažem. Kaži ono da tu je izdao. I najjače je što ćemo sad trajati možda dvije nedelje do sljedećeg fijanstva i opet ću završiti zajedno, zato što su probili led. I isto tako znam da na početka veze, kad su bili tek zajedno ni 4 dana, da su isto imali seksualne odnose, ukrat. Da, ja lažem da nismo imali seks. I ti sad hoćeš da ubediš mene, da ti imaš mene nešto ovdje kao da kompromitiš. Dobro, Ermina, hvala. Mene zajebavaš. Ja ne sam zašto to kaži. Ti svakas da ti sve što sam ja tebi pričala, sve mogu da potvrdim. Ti mene gledaš i mene nazivaš lažovom, lažiš. Ali ne interesiraš me. Ti si mene ovređala ovdje, kapiraš? Ja sam ustala da te branim od Ermine. Da kažem da ću ti, ti si mene vređala. Ti od tebe meni ništa ne treba, nikakva odbrana. Ti si mene pomenula roditelj, ti si mene nazvala skodobom. Zato što spominješ degutante stvari. Ko te pomenuo? Druže Ermina, ja te branim od Ermine, ti mene vređaš. Degutante stvari, degutante stvari. Pošto želiš da me vređaš, pošto tako se ponašaš, ja ću biti.